Slobodane, začitao si se, vidim. Začitao sam se, u stvari. Naša sledeća gošća ima nekoliko knjiga. Ovo mi se najviše dopada zato što je naslov Gde sam to pogrešila. Misliš, i ne mogu priznalo da verujem, se. Da, verujem da će mnogo muškaraca kupiti ovu knjigu kako bili gde su to one pogrešile. To jest, gde ste pogrešile. Ljiljana Šarac sa nama. Dobar dan, Ljiljana, dobrodošli. Neka se priča širi, hoćemo tako da kažemo. Ljiljana, da li je moguće da žene greše? To je nemoguće. Znate šta, ovi svi grešimo, samo je pitanje hoćemo li priznati. E, bravo, dobro. Ljiljana, vi ste i književnica i nastavnica, odnosno profesorka srpskog jezika i književnosti. Iskoristit ćemo ove razgovore i što da ne damo neku preporuku malo onima najmlađima za lektiru, nama malo starijima neke druge naslove, ali nisu vam bile loše ove prethodne godine. Evo. Naši stolovi puni knjiga, šesti rukopis spreman. O kom ćemo naslovu ove subote u Šarenici? Pa vidite, s obzirom da je kraj godine i da svi sumiramo rezultate, ja moram reći da je ova 2019. prema meni bila vrlo blagorodna. Ovo je godina jubileja i za mene i za moju izdavačku kuću, jer Evrobook ove godine je proslavio 30 godina postojanja, a ja 5 godina njihove saradnje sa njima. Zapravo, to je mnogo više rada, pisanja, truda. Mogu da se pohvalim jednom decenijom da bi pred nama bilo 5 romana. 3 su istorijska, Opet sam te sanjao, Gde sam to pogrešila i Zid tajni. A onda su 2 ljubavna nastala posle njih, Starija i stariji. Tako da se jedna priča proširila i privukla pažnju čitalaca. Ali u svakom slučaju, to je mukotrpan put, ali sladak i zanimljiv, jer osvajate pažnju i, kako ste vi rekli, neka se priča, dobra priča, širi. I onda motiv nije ni važan. Da li je malo istorije, uvek je ljubav nekako tu. Starija i stariji. Da prevedemo našim gledalcima, priča o ljubavnim vezama, razlika u godinama. Tako je, o razlici u godinama svi pričamo u 4 oka i u intimnim krugovima i u žutoj štampi, ali se nisu pisci usudili da o toj priči pričaju da ne bi bila provokativna i da ne bi negativne konotacije donela. A ja sam htela da ispričam tu priču, jer ako je ljubav u pitanju, onda svi imamo prava na nju bez obzira na razliku u godinama. Tako je Nadica u romanu starija od svog partnera, ali je 11. godina starija. Ali je to jedan divan odnos, jedna romantična priča i ako je njima lepo, treba da bude lepo i nama. I niko nema prava drugima da sudi ako je u pitanju iskrena emocija. A stariji? Stariji je stariji. Isto. U zemlji Srbiji nekako smo više navikli na odnose gde je partner stariji od partnerke i manje nam bode oči. A onda sam prosto kao odraz u ogledalu htela da ispričam tu priču da je partner stariji, ali ne da je biznismen, ne da on kupuje ljubav, ne da je to odnos koji je neki poslovni i pratnja, nego da je to jedan lirski moment, da je u pitanju jedna intimna ispovest dvoje ljudi koji su se prosto pronašli i zavoleli. I mislim da je ovo najromantičniji roman koji sam napisala i da ta romantika prosto brani ovu ljubavnu priču. I prava je za ove dane. To je ljubav. To je ljubav. Pre nego što vas Ana pita šta da klincima preporučimo, ja za ljubav tu kapiram u toj knjizi. A ima li neka varijanta vi da imate neku preporuku kad je voditelj mnogo stariji od voditeljke? Šta da čita? Šta da radi? Šta da radi? Dostojevskog. Dostojevskog, to je to. Ja mislim da treba da uživa u njenoj lepoti i mladosti. Čula si, draga moja. Ovo je najbolji odgovor. Ja ga ne bi bolje smislio. Da, do duše ne znam zašto si to pitao, ali nova godina je. Rekao sam, ovo je ljubav, ovo je posao. Možda je to tema za novi roman. E, bravo, poslovni odnos, vidiš. Ljiljana, evo za kraj da, pošto vi ste, jel, profesorka, u osnovnoj školi radite sa onima koje nekako tek treba, jel, dovući svom snagom na put knjige, je li teško, kakvi su, šta čitaju, dajte im neku preporuku. Znamo da idu dani raspusta i da im je dosadno i reći će smor nam je da čitamo knjige, ali ako im na način na koji ste sada nama pričali o književnosti to objašnjavate, onda verujem da nije teško. Deca čitaju ono što im se dopada, ono što je brzo, dinamično i zato je i potrebno da malo osavremenimo lektiru i da uvedemo nove naslove. Verujte da sam ovih dana sprovodila anketu među odeljenjima šta bi volili da čitaju i oni su recimo rekli da bi volili da čitaju Agatu Kristi. Što je meni iznenadilo i jako mi se dopalo. Pazite, razvijaju inteligenciju, rešavaju zagonetke,
Prosto je Agata danas klasik, tako da možda nekih 10 malih crnaca ili nešto od Agate ili neke priče, jer ona ima zbirke kratkih priča, da sa njima počne, oni vole kratke forme, a da se onda to pretvori u jednu stalnu čitalačku naviku. Bravo, lepo. Mnogo vam hvala. I srećne vam praznici koji dolaze. Idemo u muzej. Hoćemo da šetamo malo do... Kultura, ali tako? Tako je.